zadatak. Spremite mi tortu u obliku lutke. Možete izabrati svoju omiljenu princezu, šta god želite. Ako ste spremne, možete da počnete. Stavit ću lutku u tortu. Noge moraju biti potpuno u torti. I ja ću raditi tako. Zatim uzimam šerpu i stavit ću čokoladu u nju. A ja ću koristiti žvaku, sipat ću u šerpu, a zatim ću dodati malo brašna. Posle ću uzeti kutlaču i promešati sve to. Ovako, super! Moja čokolada se već istopila, baš je lepa i ukusna. Preliću tortu sa njom. Ovako. O da, kako lepo curi. Dodat ću još malo brašna unutra, ovako. Promešati i ispalo je čokoladno testo. Treba ga razvaljati. Od njega ću iseći vrh za haljinu. Pažljivo. Tako. Vreme je da lutka proba deo svoje haljine. Zatim ću dodati malo detalja. Na primjer, čokoladne perle. O, da. I obavezno čokoladna krila. A šta dalje? O, tačno! Stavit ću čokoladni marcipan. Ovako. Od toga će ispasti suknja. Probat ću šta je napravila Tyra. Šta? Melisa, kako si smela? Odlazi! Dobro. Uzet ću testo od Huba Bube. Napravila sam na njemu lijepu zorak. To će isto biti haljina, ali roze boje. A sada detalje. I perle. O, kako lepo. Koristit ću žvaku. Tako je ukusna, obožavam je. Mogu praviti baloni, pa čak i perle. O da, divno. Super. Kako lepo miriše, predobro. Rado bih pojela sve to, ali moram ukrasiti tortu sa tim. I ja moram ukrasiti tortu mojim roze žvakicama. O, kako lepo ispalo. Tyra, samo pogledaj moju divnu princezu. Izvini, ne mogu da skinem pogled sa moje čokoladne princeze. Prelepa je. Opa, šta ste to napravili? Oho, Tyra, tvoja lutka je super. Sad ću odseći pače. Kako ravne slojeve. Obožavam čokoladne torte. O, predobro. O, šta je ovo? Čokoladna krila. O, to je ekstra. Sviđa mi se. Sad je red na Melisinu tortu. Odseći ću pače. Opa, a Melisa ima roze tortu. Probat ću. Ukusno. Mogu čak i balon da napravim. Ali pobednik je... Melisa, čestitam. Odmah sam rekla da je moja lutka bolja. Devojke, prestanite. Hoćete da čujete sljedeći zadatak. Spremite mi tortu u obliku dvorca. Mislim da već imate ideje. Hajde, počnite da radite. Super, sigurno ću uspeti. Tyra, gledaj. Vidim te. Šta to radi? Oho, lomi kore, šta je to smislila? Hej, ne gledaj. Gledaj svoje posla. Pa dobro, napunit ću kalup roze glazurom. Ovako. O, da, kako lepo curi. A zatim ću uzeti kornet. Treba ga učiniti zlatnim. Uradit ćete uz pomoć jestive boje. O, prelepo. A zatim ću izvaditi čokoladnu kulu. Spojit ću to i dobiti pravu kulu od dvorca. Dodat ću detalje prozori. A, napravit ću ih od marshmallova. O, kako je lepo ispalo. Sviđa mi se. Super! A ja sam već istopila čokoladu. Sipat ću je u kalup u obliku konja. Da, sklonit ću višak. Tako je. Za nekoliko minuta ću imati prelepog belog konja. Treba ga obojiti. Griva, rep i noge. Nabošću ih na štapiće i staviti u tortu. Odlično! Hej, Melisa, skloni se!
Dole ću staviti roze trake, a preko će biti ringišpil sa konjićima. Samo pogledajte kako je to slatko. O, da, svaka mi čast. Melisa, ti sigurno nećeš moći tako. A šta? Kod mene je bolje. Treba dodati šećernu vunu i spao je veliki slatki dvorac. Šef će biti ponosan na mene. Wow! O, a evo šefa. Pogledajte šta je kod mene. Oho, devojke, baš ste se dobro potrudili. Obe torte su divne. Probat ću prvo Melisinu tortu. O, tu je rozefil, sviđa mi se. A da li su kule jestive? O, da, jesu. To je ukusno. Ha, svaka čast. Dakle, sad je Tyra na redu. Da vidimo šta je tu. Tyra, tvoje torte je također ukusna. I to mnogo. O, a jesu konji jestivi? Da, to je bela čokolada. Super, Tyra, ti si pobedila. Ovog puta zadatak je još zanimljiviji. Napravite tortu u obliku buketa. Sigurno ćete uspjeti, verujem u vas. Okej, došla mi ideja. Počet ću od torte. A kod mene je veća torta? Uzet ću čokoladni fil i stisnuti ga na tortu. Ovako. Super, ostalo je sve razmazati. Odlično. Ovdje je ostalo malo fila. Poješću ga. Melisa, šta ćeš ti da radiš? Ja ću imati najlepšu tortu. Počet ću od roze fila. Aha, sad ću sve to razmazati. I super. Zatim mi treba marcipan. Hej, Tyra, ja sam to prvo uzela, daj mi. Sad ćeš pocepati to. O, dobro je. Dobila sam veće pače. Tog će mi biti dovoljno. Pokrit ću tortu, odseći višak i... To je to. Ali višak neću bacati, jer od ostalog marcipana mogu napraviti lep ukras za tortu. Melisa to sigurno neće moći. Otkud znaš? Ja ću ukrasiti tortu cvetićima od fila. To je još bolje nego marcipan. Ozbiljno? Onda ću ja iseći krugovi od marcipana. Ovako. Da, tako su lepi. Sad ću roze krugovi staviti na beli, ovako, i spojiti to sve zajedno. A sada gledajte šta će biti. Aha, još malo i... ispala divna ruža. Izgleda kao prava. Melisa, šta misliš? Pa ne nešto. Ja imam na tortu već tašnu sa cvetićima. Prelepa je. Wow. Zadovoljna sam. Ali moja torta je svakako bolja od tvoje. Hej, ne! Šta si uradila? Melisa je slomila moju tortu, pokvarene. Hej, i ti si moju uništila. Prestani! To ti prestani, ne! Wow, kakva ogromna torta. Da, super. A evo prvih slatkiša za dekor. Ja sam dobila džem od jagode, znači da će torta biti slatka i veoma ukusna. Zamislite, a ja imam celu korpu čokoladnih jaja. Odlično! Neko je dobio slatkiše, a ja užasnu hobotnicu i ježim se od pogleda na nju. Ne boj se, kukavica, ja ću početi prva, a brzo ćeš sve zaboraviti kada vidiš kako sjajno izgledaju moji kinderi na ovoj torti. Oni su poput kula na dvorcu, a najveće jaje postaće njegov glavni ukras. Pogledajte, imam još jedno jaje. Poješću ga. Wow! Nećete verovati šta se nalazi unutra. To su šarene konfete. Čekajte, ako su u ovom jajetu konfete, to znači da ih može biti u svakom. Da, bila sam u pravu. To je neverovatno. Super, mogu li ja biti sljedeća? Ne volim baš sir, pogotovo bez burgera, ali od ovog komada mogu napraviti bilo šta kao od plastelina. A gledajte, sad ću napraviti prelepu suknju za moju barbiku. O, da, lepota. Ostalo još malo. Da, odlično mi ide.
to je to. Kako vam se čini? Meni se baš dopada. Wow, svaka čast, Miley. Ti imaš zlatne ruke. Hvala, jedva čekam da probam moju tortu. Ne znam da li će mi se svidjeti ova sirna torta, ali sad ću je probati. Super je. Moram probati još. Izgleda da joj se sviđa. Da, to je prelepo. Wendy, ti si sljedeća. Hajde. Jao, dobro. Samo znam da su ove bombone toliko kisele da ih nije moguće dugo držati u ustima. Zato ću prvo liznuti jednu bombonu. Jao, kako kiselo. Imam sjajnu ideju. Ako otopim sve ove bombone fenom, mogu preliti tortu i dobiti veoma lep efekat. Samo što ne znam kakav će biti ukus, ali o tome ću razmisliti kasnije. Odlično. Sad mi treba providna folija da prelijem bombone u nju. Evo je. Odlično. Sad ću sipati ovu tečnost unutra. Da, tako je. Odlično mi ide. Dakle, jeste li spremni za predstavu? Onda idemo. O, da, to je prelepo. Pogledajte kakvu sjajnu haljinu ima moja Barbika. Mogu se kladiti da će biti najlepša devojka na zabavi. O, da, šta mislite? Cool! A zar nisi zaboravila da trebaš pojesti tu tortu? Jao, tačno, što si me podsjetila? O, ne. Ovo je prekiselo. O, ne, ispašće mi oči od kiseline. I to se dešava? Zanimljivo šta nas ovog puta čeka. Wow, dobila sam Huba Buba žvaku. Cool. A kod mene je Nutella, super. Želite da ukrasim tortu ljutim čipsom Doritos? Stvarno? Onda mislim da niko neće biti protiv ako ja krenem. Kakav miris. Jao, a ukus je još bolji. Oduševljena sam. Ali ne želim ga sipati preko torte. Imam bolju ideju. Treba će mi što više popitova da smrznem u njima Nutellu i napravim cool figurice. A vi ćete se oduševiti kada vidite šta ću napraviti. O, da, odlično mi ide. Sad ljubičasta, a žuta i zelena. Odlično, skoro sam završila. Samo još da se čokolada stvrdne, treba malo sačekati. Mislim da je dovoljno. Hajde da vidimo šta je ispalo. Wow, kako slatko srce. Pogledajte, devojke. Hej, devojke. Izgleda da su zaspale dok su čekale mene. Dosta spavanja. Hej, probudite se odmah. Wow, sjajno. Meni ostaje samo da ukrasim tortu ovim čokoladnim štapićima i staviti dugo odozgo. O, da, to je prelepo. Samo još nedostaje jednorog i druge slatke detalje. Da, i obavezno srce. Pogledajte, devojke. Wow, fantastično. Potpuno se slažem. Jedva čekam da probam to. O, da. To je predobro. Oduševljena sam. Sad je moj red, jeli? Odlično, počinjem. Toliko dugo nisam jela žvaku Huba Buba da sam zaboravila kako miriše. Ona je mekana, baš kao plastelin. O, ideja. Treba uzeti oklagiju i razvaljati žvaku ovako. Da, ja sam majstor u tome. To nije baš lako, ali odlično mi ide. To je to. Dobila sam listić od žvake. Zatim treba iseći tortu nožem da dobije pravi oblik. Jeste shvatili šta sam zamislila? Ne verujem. Kladim se da grešite. Sad ću napraviti tortu u obliku duha. Samo još da dodam oči i slatku mašnicu da se vidi da je to devojčica. Eto, kako vam se čini? Mislim da je to preslatko. Wow, baš nam se sviđa tvoja torta.
Hoćeš već da isečeš? Da, vreme. Jao, ovo mi je prvi put da jedem tortu sa žvakom. Baš me zanima kakav će biti ukus. To je ukusno. A može i da se napravi balon. Ekstra. Wow, kakav veliki balon. Da li mislite isto što i ja? Da, sad ću ga probušiti. Moje lice. Sad i sama ličiš na duha. Bu! Jedi svoj čips, šalivdžio. Tačno, toliko sam se zanela da sam potpuno zaboravila na svoj super ljuti čips. Jao, kako je ljuto! Jeste li vidjeli to? Čips je upao tačno u sredinu, baš cool. Mislim da znam kako da ukrasim tortu. Eto, sad moja torta liči na ježa i izgleda veoma zabavno, zar ne? Meni se baš sviđa. Ali ipak nešto nedostaje. Znam, med. On će mi pomoći da spojim čips i da napravim pakovanje od čipsa koje visi u vazduhu. Gledajte, to će biti jako dobro. Još malo. Eto, skoro sam završila. Pogledajte, devojke. Zar to nije genijalno? Kako vam se čini? Ja smatram da je to pravo remek-delo. Odlično. Evo ti nož. Hajde, jedi. Ne, samo ne to. Uopšte ne želim da jedem. Dobro, sad ću odseći komad. Nadam se da neće biti požara. Jao, plašim se. Znate, to nije loše. Meni se baš sviđa. Ova torta je prilično ukusna. Samo što je vrlo ljuta. Ne. Osjećam požar unutra. Devojke, gorim. To je bilo strašno. Ja sam u redu, ali torti je došao kraj. Ajoj. Šta sad? Pa dobro, to je bilo smešno. Wow, kakve lepe torte. Sad čim ćemo ih ukrašavati? Ja sam dobila džem od jagode. Znači da će torta biti slatka i veoma ukusna. Cool! Zamislite, a ja imam celu korpu čokoladnih jaja. Odlično! Šta? Neko je dobio slatkiše, a ja užasnu hobotnicu. Ne brini, ja ću da počnem. Da, kinderi će odlično izgledati na ovoj torti. Wow, to je prelepo. Moja torta će biti najlepša. Ostalo mi još jedno jaje. Dobro, sad ću ga pojesti. Šta? Devojke, nećete verovati. Unutra su slatke konfete. To znači da su i u velikom jajetu konfete. Da, bila sam u pravu. Cool. Da, to je jako ukusno. Baš mi se sviđa. Želim da sipam sve konfete na svoju tortu. A šta da radim s ovim? Ideja? Mogu ih koristiti za ukrašavanje slojeva torte. To će biti veoma lepo i simetrično. To je to. Šta kažete, devojke? Hoćeš da ti dam nož? Neka hvala. Wendy, nož mi uopšte ne treba. Želim da jedem tortu rukama jer je tako mnogo brže i lakše. Pa dobro, a mogu li ja biti sljedeća? Jedva čekam da probam moj džem od jagoda. To jest jedva čekam da ukrasim tortu sa njim. Jagode je moje omiljeno voće. Zato je neću žaliti za svoju tortu. Krenut ću od gornjeg sloja. A zatim ću dodati još džema. Ne, stavljati po jednu jagodu na tortu je previše dugo. Imam bolju ideju kako brzo ukrasiti tortu. Sipat ću svu teglu. Wow! Jao, samo ne to. Tegla mi je ispala iz ruku i upropastila tortu. Ali to znači da je više ne moram ukrašavati, već mogu početi da jedem. Da, blago meni. Uzet ću što više džema i probati. Wow, devojke, to je nerealno. Ja sam prezadovoljna. Pa dobro. Čini se da je sada moj red.
Baš ne želim da diram ovu hobotnicu, a kamoli da jedem. Dobro, znam da ću morati nešto da smislim i već imam ideju. Mogu omotati tortu njenim pipcima. Znam da ova ideja zvuči jezivo, ali šta da se radi? Zato ću imati jezivu tortu koja će privući sve poglede i nikoga neće ostaviti ravnodušnim. Nedostaje samo jednog, vatre. Ako ispečem krajeve, dobit ću lep uzorak. Pogledajte kako vam se dopada moj novi dizajn s pipcima. Sada moja torta liči na ogromno čudovište poput krakena iz Pirata sa Kariba. Fali još samo par brodova. O da, svaka mi čast. Zaista sam oduševljena. Wow, devojke, pogledajte ovo. Wow, odlično. A ne želiš li je probati? Jao, tačno. Toliko sam se zanela da sam zaboravila na sve ostalo. Jao, kada vidim ovu tortu nije mi dobro. Nikada nisam probala tortu sa hobotnicom. Dobro, baš me zanima kakva će to biti kombinacija. Nije loše. Da, čak mi se dopada. Cool. Devojke, hoćete malo? Neka, hvala. Dobro, kako god. Sama ću se pojesti.